U saradnji sa MTB družinom smo se dogovorili da 8. juna krenemo u jednu veliku akciju čišćenja Črtanovačke šume. Juče sam bio sa njima na sastanku, oni su bili pre neki dan na sastanku sa predsjednikom opštine. Kao što neki znaju, na RTS-u je bio prilog i zaista je tamo kritična situacija. Ja ne mogu ni da verujem da u šumi postoji toliko veliki otpad i to na više lokacija, gde praktično neće samo volonteri moći da čiste, nego ćemo morati da dovedemo i neku mehanizaciju. Da, znači, pretpostavljam će tu i komunalac da... Da, komunalac će naravno učestvovati. Danas još pravimo kompletne dogovore, pa ćemo vidjeti, ali 8. juna vidjet ćemo da pozovemo što više, što naših volontera, što će doći momci iz MTB družine, što radnici komunalca, vidjet ćemo da sarađujemo i sa školama, tako da zaista bit će puno posla, ali naravno Črtanovačka šuma je jedna od naših prirodnih bogatstava.